Pop jazz pevačica i kompozitor Lena Kovačević objavila je svoj treći album pod nazivom Jazzer. I znate svi, album omaž posvećen Bajaginim pesmama, osvaja publiku u Srbiji i prvi tiraž je već rasprodat. Jazzeri će uskoro biti objavljeni i u regionu. Lena trenutno snima i album za inostrano tržište. Ona je ovog jutra sa nama i sve ćemo je to pitati šta radi i šta se dešava kod nje. Pre svega, dobro jutro, dobro mi došla. Bolje te našla, dobro jutro. Hoćemo još jednom da kažemo, zašto baš Bajaga? Pa Bajaga zato što volim njegove tekstove. Pre svega zato što su oni nešto za što sam ja mogla da se vežem. I zapravo sam imala inspiraciju, obzirom da dolazim iz jedne jazz škole, da nešto što već postoji, što je jedan pop standard, uradim u jednom jazz fazonu, a to u stvari jeste sama suština jazz muzike. Znači nešto što je davno, davno napisano, naravno njegova muzika nije toliko davno, davno napisana poput jazz standarda većine, ali prosto to je bio sistem, to je bilo moja želja. Dobro, jesi očekivala ovakav uspeh? Pa nisam, iskreno govoreći, stvarno za mesec dana je rasprodat prvi tiraž, što je mnogo lepo. Negde sam očekivala da će naša publika možda u Srbiji dobro reagovati, ali nisam iskreno očekivala da ćemo imati tako brzo poziv iz regiona da album bude objavljen tamo, u Hrvatskoj, Sloveniji konkretno. I to je stvarno veliki kompliment obzirom na to da se mi muzički i dalje negde zaista povezujemo. I takođe postoji najava da radim jedan divan projekat baš u Hrvatskoj i u Sloveniji. Neću o tome još da pričam jer je mnogo rano, ali da eto kažem, prosto u tom smislu sam negde iznenađena. Da, nekako smo navikli da mi mnogo više prihvatamo ono što dolazi iz regiona. Pa evo, ti si to rekao, tako da, da. To je suštinski tako, to svi znamo. Ali evo i ono što je dobro i kvalitetno i odavde nađe put u bivše Jugoslovenske republike. Siguran sam da će to otići i mnogo dalje. Šta si mi rekla, kada u regionu izlazi, kada treba da... Pa trebalo bi u narednim mesecima. Iskreno govoreći, to je nešto ovako što već duže vreme pripremamo, ali imala sam puno obaveza vezano za promociju albuma u Srbiji. To je dakle bio prioritet. Zatim, evo kao što ste spomenuli u najavi, radim jedan projekat u inostranstvu, koji sam zapravo započela i radila paralelno sa ovim albumom ovde. U pitanju je moja muzika i pesma koju sam radila sa Godfrey Diamondom, američkim producentom iz Njujorka, koji je radio sa velikim, velikim svetskim zvezdama kao što je Gloria Gaynor, sa grupom Aerosmith, sa Lou Reedom. I to je ovako, da kažem, negde meni možda u ovom trenutku jedan prioritet, jer se radi o mojoj muzici, jer se radi o autorskoj muzici i nečemu zašto sam ja zapravo i počela da se bavim muzikom. Studirala sam u Amsterdamu, bavila se kompozicijom i to je ono što jeste negde cilj u narednim godinama. Ali pored svih tih obaveza uspela si neke od numera i da ekranizuješ, evo mi gledamo, upravo sada jednu od njih. Koliko si uspela i kako si stigla? Pa u suštini, što se tiče samog albuma Jazzeri, tek nam slede spotovi. U pitanju je vrlo osetljiv projekat, obzirom na to da je to već muzika koju ljudi znaju i koja postoji. I meni je zaista želja, ako budemo radili, a radit ćemo spotove, da to onda bude nešto vrlo specifično. Jer ne vidim Bajaginu muziku u bilo kojoj vrsti spota i volio bi to da onda bude nešto malo zanimljivije. A snimila sam upravo spot za pesmu koju sam radila u Njujorku, zajedno sa Dance Factorijem. To je fenomenalna plesna grupa iz Beograda. Ivan Stojljković, mladi, jedan divan reditelj. I tako jedna sjajna mlada ekipa ljudi koji puno rade u inostranstvu i čija kreativna energija mene potpuno oduševila, jer nisam, iskreno govoreći, ni znala dovoljno da tako neki sjajni ljudi rade u Beogradu i morate stvarno da dođete do njih. Imala sam sreću da ih upoznam. Tako da se baš radujem, družit ćemo se kad taj spot izađe. Ali to je nešto što je namenjeno pre svega, da kažem, stranom tržištu, a zatim da se naravno i prikaže ovde. Dobro, evo, mnogo toga smo nabrojali, mnogo toga si stigla da uradiš. Nećemo zaboraviti onu najvažniju ulogu, ulogu mame. Sve postižeš, ali reci mi, mnogi vole tvoju muziku i ono što radiš. Ajde da ih sad informišemo, kažemo, hoćeš nastupati negde. Koliko imam deca i to. To sam siguran da znaju svi, nego kada nastupaš negde, gde mogu ljudi da te vide, ajde, barem ovde u Beogradu. Imali smo koncerte u Srbiji u prethodnih nekoliko meseci, znači pravu promociju albuma. Planiramo jedan beogradski koncert, ali pre na jesen, jer me očekuju sad putovanje, verovatno i u Ameriku, vezano za ovaj projekat koji radim, a takođe, kao što smo pričali, promocija albuma u regionu, Bože zdravlja, naravno sve. Tako da, u suštini, radujem se beogradskom koncertu, recimo tamo negde na jesen da se družimo, Novi Sad, neki meni ovako dragi gradovi, ali smo imali prilike da puno putujemo u prethodno 2-3 meseca.
Kragujevca i jedan od najdražih koncerta sigurno bio na Kosovu u Gračanici, gde smo stvarno bili dirnuti i njihovim, da kažem, i dočekom i celim odnosom prema poslu, prema radu. To je nešto što ne možete vidjeti svuda u Srbiji, a oni su u daleko težoj situaciji, tako da sam i dalje pod utiskom kad je taj koncert u pitanju. Što se tiče Beograda i jeseni, evo, Taš Majdan u novom ruhu, možda Taš Majdan. Tako je, apsolutno, razmišljam o tome. Da, nešto na otvorenom. Nešto na otvorenom, to bi bilo lepo. Najbolja muzika koja se svirala prethodni. Tako, i kad padne kiša, onda još bolje. Da. Hvala ti što si bila naša gošća. Hvala vam.